Paja Jasenovski, voćar iz Slankamenačkih vinograda, posjeduje 1000 stabala bresaka. Prihodom od prvih plodova nektarina koje je izneo na pijacu početkom juna je zadovoljan. Od prodaje bresaka koje su kasnije sazrele, jedva da je pokrio troškove ulaganja u ovogodišnju proizvodnju. Pa s rodom jesam, jer tu nikad ne umašuje, tu rodi uvek. Sve sorte uvek rode, dok dalje kod ljudi i ozebe i svašta. Sve to ok, samo cena nikak. Cena ni ništa. Po kojoj ceni ste prodali? Pa šta, one prve bili 100 dinara, sad 80, ima i 50. Čak neko drži u ladnjači ovakvu bresku i sad iznese, baš Slankamenci, ovakvu bresku prodaje po 25-30 dinara. Ovaj poznati iskusni voćar ne gubi nadu i volju. Osim bresaka ima i vinograd u kojem su počeli da šaraju prvi grozdovi ranih sorti grožđa. Nešto će da proda, a od ostataka roda praviće vino. Meni je najbolje, rekao sam da najbolje, da imam ta dva jutra vinograda i da napravim 4-5 hiljada, ne da napravim, nego da odsedim pravog vina 4-5 hiljada litera i da prodam po 200 dinara i tu mi je zarada. I to sam mogu onako na tenane malo i bude tu i 500 litara rakije, možda i više. E, tu je neka zarada. Manje društvo i dođe mušterija kući, ovako ja kupuj tezgu, batanjice u Staroj Pazovi, di sve ne. I onda ideš tamo, moraš imati dva auta. Ovako ne trebam, dosta mi jedan auto i bilo bi zgodnije. Mislim sam preći na to. Ono od čega će sigurno zaraditi i pokriti ulaganja u ovogodišnju proizvodnju voća je beli luk koji je naš sagovornik proletos posejao na mestu iskrčenih stabala bresaka. Posadio sam tu 3 štale jutra bela luka. E sad imam tu, da li ima 1500 kila, e sad to da lepo prodam, sad to će biti neka zarada. Inače, dobro, imam kuruza tu 7-8 jutara, svi su ovi kuruzi moji tu, nisu loši, dobri su. Ali, ne znam čovjek šta da radi. Iako uspešan voćar i vinogradar, isto tako upravljanju vina i rakije, da bi zadržao postojeće stanje svog imanja, Jasenovski se prvi put oprobao i u povrću. Da li će i dogodine imati kupca za beli luk, pokazat će vreme. I dok kao strastveni lovac i ribolovac bude provodio vreme u prirodi, odlučit će koje novo voće ili povrće će gajiti dogodine.